Hello, ljudi! Dobrodošli u drugi deo mog serijala Kupovina u second hand shopu. Danas mi društvo pravi ovaj gospodin ovde. Ćao! Ljudi, ovo je Očko, moj pas. Nemoj da me grickaš. On tu voli tako da sedi da mi pravi društvo kada vidi da nešto snimam i da mi usput grickaš. Evo. Ne. Dakle, pošto vam se mnogo svidao prvi deo ovog klipa, odnosno prvi put kada sam izbacila klip o oblačenju u second hand shopu, odlučila sam da od ovog klipa napravim serijal, tako da vam za danas snimam drugi deo. I nakon ovog dela će biti još delova o kupovini u second handu. U današnjem klipu obilazimo second hand koji važi za jedan od najboljih second hand shopova u Beogradu. Nalazi se blizu Kalenić pijace i u pitanju je Textile House. Planirala sam da obiđem nekoliko second handova, međutim, ponovo me uhvatila kiša i u jednom trenutku je kiša upala u mikrofon u kameri. Tako da je zvuk u jednom kraćem delu videa malo lošiji, ali pošto ste vi divni, znam da vam to neće mnogo smetati. Ovo kuće ovde ne može se smiri, ne mogu da ga smirim, ne mogu da snimam klip o tebe. Ne mogu da snimam klip o tebe. I ajmo ljudi, prelazimo na klip. Ljudi moji, svaki put kad snimam ovaj klip uhvati me pljusak i ne mogu, znači po pljusku ne mogu ništa da snimim normalno i kako treba. Sad smo otišli do prvog second handa i ulazim da pitam ženu ko čisto da je najavim, mi bismo snimale. Ona kaže, problem je, ne može. Sad po ovom pljusku idemo i tražimo neki drugi second hand gde ne znamo da ćemo moći da snimamo, ali ajde. Sa mnom je Srna, moja sestra. Nek nam je Bog u pomoć. Cepala sam. Užas. I ljudi, dovukla smo se do nekog second handa koji smo našle. Piše da je danas sve do 300 dinara. Gdje ćemo računati neki sveći kao prošli put. Ova kjesa se bukvalno razlije. Neke dve mlade devojke, pa ćemo da nas pustili snimamo. I da nam daju neku kjesu da budemo u kodučnu. Pa, ajme. Ostalo smo da nađemo drugu kjesu. Dobar dan. E, šta je taj to? To. To mi se sviđa. Ne, iđa, daj. Juuu. Ovo je baš slatko. To ću ja da probam, daj mi. Baš što slatko je. Ne znam da li je danas stvarno sve 300-800. Prevan je 300. E, super. Sve 300. Ti mi biraš stvari. Dobro. Važi, Srna mi bira stvari. To mi se sviđa. Welcome. Thank you. To je dobro, daj. Ti si našla šest stvari, a nisam našla ni jednu. Vidimo šta ima... E, na muškom odeljenju se uvek nađe broj. Ajde na muško. Izaberi meni jedan. Muško, 3 kvadrata. Žensko, 30. Da. Sađeš? Šoban? Pa probat ću. Ja bi može da prođe kao gel, to što si pokisla. Pogledaj mene. Pogledaj ovo. Idemo da probamo ovo. Ajde. Da vidimo drugu stvar. A, ovo ti je kao ovdje mreža, što vidiš. No. Super je. Može. Može. Bolje se prilom odgovara. To ne, ovo uzim. Upravo smo skontale da postoji drugi deo radnje. Neka žena nam je rekla da su dole samo pantaloni i farmer. Kako je veliko. Da. Ne, ja. Pa dobro, ići ćemo u sljedeću. Jesi ti našla nešto što hoćeš? Da su ti oni sa koji? Zaborila sam ih. Sada ću da se... Gdje si zaborila? Ona je zaborila kesu, ona je zaborila stvar. A ovo? Mm-mm. Srna ništa ne možda nađe i nervirala. To je slatko. Jest. Tiši se ti? Sad sam Jalfinger. Radnja prepuna stvari, ali se ne sviđa, pogledaj kolika radnja. Sad ću ja nju da zezvam da kupi nešto što joj se ne sviđa, kao meni se sviđa. Pošto je ona mene. E, a vidi ovo. I ovo je Zara isto. Ovo nije loše. Zara Sport. Ajde, zvuci, vidi. Probaj. Gdje da nosi u neću? Nije, probaj to. Meni za ljubav. Da, da. Znači, ovo i ovo. Ajde. Ali neću, ovom se ne sviđa. Šta ti se pre ne sviđa? Meni za ljubav, meni za ljubav, meni za ljubav. Vidi ovaj džemper. Sve si porušila. Ha? Ajde, probaj drugi. Sviđa mi se. Stvarno? Da, taj mi se sviđa. Bolji od onog drugog. Ajde, može. Može? Može.
Jej. To mi se uopšte ne sviđa. Mala sam nadu. Vidiš što moja ostavlja za kraj. Neće da proba. Što je materijal? Da, obavezno. Da. Uvijek ga na kraju. Plakat ću, molim te. Sve je normalno, ja ne znam. Sviđa mi se ovdje ova kraga. Moj djeto bi ne bio razio. Vidno da si kupila dedin sako tamo na muškom odjeljenju. To može, jel da? To je ne znam. Šta ti si izvijel? Ja ću kupima ti da nosiš. Može. Ajde, mamaj. Može, ozbiljno ti kažem. Ovo uzimamo. Koliko imamo komada? 1, 2, 3, 4. 1800 dinara, za koliko komada? 6. 6 komada, sve po 300 dinara. Hvala lepo. Prijetno! Da pada kiša. No. Uvijek pljušti. I opet smo dobile papirne kese, sve će i ovo ponovo da nam pomoći. Ne ide zivite pa. Idemo! I ljudi, tako je izgledala moja kupovina u second handu. Završila sam sa ove dve kese ovde. Dakle, zbog kiše smo posjetile samo ovaj jedan second hand, ali ako mene pitate, to je bilo sasvim dovoljno, jer u ovom second handu zaista nema šta ne možete da pronađete. Ja sam završila sa 4 komada, a sada ćemo da vidimo koja su to 4 komada, a na kraju klipa ću obući ove stvari i moći ćete da vidite kako stoje na meni i uz šta sve možete da ih kombinujete. Prva stvar koju sam uzela u second handu i prva stvar koju sam videla i pronašla i koja mi se mnogo svidela je ovaj džemperić. U pitanju je majica koja je onako malo debljeg materijala, kao neki džemperić. Evo. Ima ovu kraću pliću rolku i nema rukave. Malo je duža, tako da može lepo da se uvuče u neke farmerke. Malo je elastična i zaista je jako udobna, jako je mekana. Ja sam prvo pomislila da je ovo iz Zare, međutim, ovdje uopšte ne piše, nema nikakvu etiketu. Ima ovdje jednu etiketu, ali mislim da ne piše odakle. Piše tako, ovo je tako fashiona. Materijal je 63% koton. Zaista jako udobna majica. Zaboravila sam da kažem da smo ovog puta naletele na popust gdje je sve bilo po 300 dinara. Prošli put je u second handu bilo sve po 100 dinara, ovog puta je sve bilo po 300 dinara. Obzirom da je moja sestra uspjela da nađe sako za 300 dinara, to ne znam gdje možete da nađete. Ovo su stvarno fenomenalne cene. Znam da je ovo nešto što tako lako može da se kombinuje u skoro sve svaki mogući dan. Šta god da oblačite, ovo će da vam se slaže. Bilo da li ste u belim farmerkama, u crnim farmerkama, u sivim farmerkama, u širim pantalonama, u običnom džinsu, šta god, ovo će da vam se slaže. Ovo je tako jedan praktičan komad i tako mi je drago što sam naletela na ovu majicu. Idemo dalje. Ovo ću da sam zakrati. Sljedeća stvar je nešto što mi je srce pronašla. A to je ova košulja. Tadam! U pitanju je ova crna košulja koja je poprilično providna. Uopšte mi se nije svidjela na početku. Sestra mi je našla i ja sam joj odmah rekla ne, mnogo je dugačka, ne sviđa mi se, pošto je bukvalno kao tunika je. Znači, niti je haljina, niti je košulja. I onda me je natarala da je probam i kad sam je probala i dalje mi se nije sviđala. Međutim, kad sam je uvukla u farmerke, onda sam skapirala da zapravo može da izgleda vrlo elegantno. Jako lepo i elegantno stoji ovdje napred, pogotovo zbog ovih dugmića. Ispod može da se nosi neka crna majica, pošto je malo providna, ali je vrlo zapravo elegantna, što nisam očekivala od ove košulje. Ovo je veličina 36 i iz H&M-a je. U ovom second handu od danas su stvari maksimalno kvalitetne i zaista ima dosta dobrih brendova. Odnos, brendova koji su nama dosta poznati. Sve stvari koje sam danas uzela su stvari koje su zaista komadi koji mogu dosta da se nose i koji mogu često da se nose i koji mogu uz svašta nešto da se kombinuju. Ova bluza je također bila 300 dinara. I idemo dalje. Ovo mi se mnogo svidjelo. Čim sam vidjela ovaj komad, znala sam da ću da ga uzmem. I čak sam i pomislila da je brand za koji se zapravo ispostavilo da jeste. A to bi bila Zara. U pitanju je džemperić, to je rolkica na duge rukave, siva. I tako mi je drago što sam pronašla ovaj komad, vi ljudi niste svesni. Ovo je jedan od onih najbasic komada koji svako u svom plakaru treba da ima. Najobičniji džemper, možete da ih nađete u svim bojama, koji god boji da uzmete nećete pogrešiti. Crna, bela, krem, bež,
siva, tamno siva, čak i kada je neka jača boja poput crvene, može da da tako dobar detalj na outfitu i tako dobro može da izgleda. Svakako svakome ću preporučiti. Čak i ako ne nađete u second handu, u Zari uvek imate ovakve komade, pa čak i u drugim radnjama, Bershka, Stradivarius, gde god, uvek možete naći ovakav komad. Vidi se da nije nošeno. Kao i sve ostale stvari u radnji, ovog puta je isto sve mirisalo, sve bilo ispeglano. Vidi se da je čisto, da je oprano, da nije nošeno, nisu odrpane stvari i na nekim stvarima sam ponovo pronašla etiketu sa hemijskog čišćenja. Jako se radujem da vam ovaj komad obučem posle, da vidite kako mi stoji. Uff! Ne, ja vama ne mogu opisati koliko je ovo bila uspešna kupovina. Sljedeća i posljednja stvar. Koliko sam bila srećna kad sam ovo pronašla. Ovo je džemper koji sam prošle godine viđala dosta puta u Zari i nikad ga nisam uzela. A ovog puta sam imala sreći, dobila sam ga za 300 dinara i oduševljena sam. Tražila sam tačno neki crni džemper koji ću moći da nosim cijele zime, ali ovi detalji su mi se toliko svideli i toliko su cute i slatki. Bukvalno džemper je predivan. Ima i sa zadnje strane isti rad. I mnogo je mekan, mnogo je udoban i mnogo lepo stoji. Ljudi, svaki put kad odem ponovo u second hand, ja sam iz fazona... Ok, jedva čekam da dođem ponovo. Jer svaki put uspijem da nađem sve bolje i bolje i bolje stvari. Bilo je komentara prošlog puta poput toga da second handovi nisu toliko jeftini. Međutim, ljudi, svaki put sam nabola na vrlo dobar popust. Prvi put je to bilo sve po 100 dinara, ovog puta je to bilo sve po 300 dinara. I najbolje bi bilo da čekate te popuste ili da pitate kada će biti popust i da onda idete i da kupujete. Ponavljam, stvari su oprane, ispeglane, bile su na hemijskom čišćenju, kvalitet je fenomenalan. I ja zaista, ali zaista moram ponovo da preporučim Textile House. Ne znajući da je ovo također njihova radnja, ponovo sam otišla kod njih i ponovo su me oduševili. Radnja od ovog puta je bila blizu Kalenić pijace. Apsolutno sve, od prve do posljednje stvari je ovog puta bilo po 300 dinara. Vrlo često dobijaju nove kolekcije. Svaki put kada prođem pored radnje vidim da piše nova kolekcija tad i tad. Pratite te stvari i onda prvi dan kada je neki popust dođite i iskoristite kada je još uvijek prepuna radnja i nakupujte stvari za 100, 200, 300 dinara. To bi vam bio moj savjet, a sada prelazimo na deo videa gdje nosim ove stvari pa da vidite kako možete da ih kombinujete. Ajmo! Puno što ste gledali ovaj video, ponovit ću, od sada ovo postaje serijal, tako da ćete uskoro moći da vidite novi video i novu epizodu kupovine u second handu. Drago mi je što postoji toliki broj vas koji želite na pametan način da trošite novac i na pametan način da kupujete. Ja se također veoma, veoma radujem svom sljedećem odlasku u second hand shop, tako da to ću vam isto snimati, a vi budite tu i novi klip stiže veoma, veoma brzo. Bye!